Poštovani gledalci, dobro vam večer i dobrodošli u emisiju Izoštreno. U Nišu je danas, kao što znate, otvoren naučno-tehnološki park. Svečanom otvaranju prisustvovali predsednik Srbije Aleksandar Vučić, premijerka Srbije, odnosno predsednica vlade, gospođa Ana Brnabić. Firme koje se budu uselile u ovaj naš novi naučno-tehnološki park počeće da rade u avgustu i sad ukupno će biti, kažu, na raspolaganju 14.000 kvadrata, 20 start-up kompanija, 13 tehnološko-razvojnih, jedna kompanija vezana za tehnološko-razvojni i za start-up deo. Tim povodom, i ne samo tim, naša večerašnja gošća, premijerka Srbije, Ana Brnabić, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu, drago mi je što sam u Nišu. Šta znači ovaj naučno-tehnološki park za Niš i uopšte za ovaj deo Srbije i za čitavu Srbiju? Znači mnogo. Ovo je zaista jedan ogroman korak napred. Pre svega znači za mlade ljude. Za Srbiju znači da mlade ljudi ostaju u Nišu i ostaju u Srbiji i da oni u svom Nišu imaju uslove za rad i za stvaranje nekih dodatnih vrednosti, novih stvari, kakve verovatno ne bi imali u najvećem delu Evrope, u najrazvijenijim zemljama Evrope. Dakle, ovaj naučno-tehnološki park je zaista na ponos svih nas, a generalno će on pogurati zemlju tehnološki napred, što znači da ćemo biti konkurentniji, što znači da ćemo stvarati dodatnu vrednost, da će biti bolje plate i samim tim da će biti više prihoda za budžet, a onda od toga zavisi koliko ima novca za infrastrukturu, za dalje podršku investitorima, otvaranje radnih mesta. Dakle, to je sve deo jednog velikog kruga, a naučno-tehnološki park je deo jedne nove vizije za Srbiju koju smo mi pokrenuli neke 2015. pa onda stvarno i 2016. godine, kada smo rekli, 2015. predsednik Aleksandar Vučić otvorio prvi naučno-tehnološki park, to je bio naučno-tehnološki park Beograd. Ova vlada završava svoj mandat, imat ćemo 4 naučno-tehnološka parka. Dakle, u Beogradu, Novi Sad, Niš, Čačak i imamo plan za Kragujevac. I to, mislim, zaista znači da će... Hteli smo da damo šansu mladim ljudima koji su jako obrazovani, koji mogu da se takmiče sa svojim vršnjacima bilo gde u svetu i da pobeđuju, ali da oni ostaju u svojoj zemlji i da nekako to je važno, stvaraju tu dodatnu vrednost. Ljudi su u Srbiji, nažalost, navikli, odnosno svi smo mi navikli da mnoge stvari koje se najavljuju na sva zvona i koje se pompezno otvaraju, obično se završe na tome. Šta je garancija da će ovaj naučno-tehnološki park zaista zaživeti i zaista funkcionisati onako kako je zamišljeno i najavljeno? Pa ima nekoliko garancija. Prva garancija su ti mlade ljudi, te mlade kompanije koje su u stvari stanari naučno-tehnološkog parka. Mi smo zajedno sa gradom Nišom i naučno-tehnološkim parkom imali otvoren prvi poziv. Dobili smo zaista jako kvalitetne prijave. To su fantastične kompanije, fantastični mladi ljudi. Oni ne zaostaju ni malo za bilo kim u Evropi. Dakle, to da njima date samo uslove da rade, znači da je samo po sebi garancija da će oni ljudi od tog naučno-tehnološkog parka stvoriti svašta nešto, da će njihove kompanije rasti, da će se kako rastu iseljavati iz naučno-tehnološkog parka zato što će moći da grade svoje zgrade, svoje kancelarije, da će se neki novi mladi ljudi, nove kompanije useljavati u taj naučno-tehnološki park. Dakle, ti stanari naučno-tehnološkog parka, ti mladi ljudi iz Niša su prva garancija da će to uspeti. Druga garancija je to što smo mi već imali jedan prvi korak pre nego što smo napravili naučno-tehnološki park, a to je start-up centar na Elektronskom fakultetu u Nišu. To je, dakle, prvi korak ka naučno-tehnološkom parku i mi smo taj start-up centar osnovali 2016. godine. I on radi fantastično. Neke od kompanija koje se sad useljavaju u naučno-tehnološki park su nastale u tom start-up centru i novi mladi ljudi dolaze u start-up centar, tako da je on, nekako smo imali neki mali pilot projekat, pošto je on zaživeo, znamo da će naučno-tehnološki park zaživeti
I treća stvar, rekla bih, koja garantuje, a to je da naša industrija informacijnih tehnologija, proizvodnje kako softvera, tako i hardvera, naši istraživači, ljudi koji se bave razvojnim projektima u svim oblastima, inovacionim projektima, su jedni od najboljih u Evropi. Mi smo imali prošle godine, 2019. izašao jedan izveštaj koji se zove Startup Genome, izveštaj o mladim ljudima i startup kompanijama iz celog sveta, u kome 2019. prvi put Srbija našla svoje mesto, ali je već Srbija u tri kategorije u prvih 10 na svetu, u proizvodnji videoigrica, u toj blockchain tehnologiji i u smislu talenata. Tako da sve to zaista, mislim, mi imamo sada izvoz IT usluga, odnosno ne, imamo ukupno prihod IT usluga u Srbiji je prešao 1.400.000.000 evra, od toga mislim da je samo izvoz oko 800.000.000. Tako da sve to nekako u stvari pokazuje da ono što pametna država treba da uradi je da stvori uslove za te mlade ljude da oni nesmetano rade i da rade u najboljim mogućim uslovima. Mi smo to uradili, ja sam sigurna da ćemo već za nekoliko meseci videti prve rezultate. A onda nama, ono što nama predstoji, što smo krenuli i što treba da završimo, to je otvaranje dodatne zgrade elektronskog fakulteta u Nišu, te laboratorijske lamele, koja je predviđena još originalnim projektom elektronskog fakulteta u Nišu iz 1975. godine i nikada nije krenula izgradnja toga. Mi smo krenuli, se ne varam, prošle godine izgradnju laboratorijske lamele i ona će biti završena u oktobru. E, onda ćemo imati još prostora za elektronski fakultet, ali i najsavremeniju opremu koja će biti u toj zgradi, koju će moći da koriste svi mladi ljudi iz Niša i naravno mladi ljudi iz Naučno-tehnološkog parka, a sam elektronski fakultet će dobiti time više prostora i moći da upisuje više studenata. To je najbolja investicija u budućnosti. Jasno je. I to pod pretpostavkom da nam se više ne desi ovakva situacija kakva se dešavala i još uvek nije gotova. Mislim naravno na pandemiju koronavirusa. O posledicama po zdravlje ljudi ćemo govoriti malo kasnije, ali pošto smo sad već u ovoj ekonomskoj priči, ono što su takođe ogromne posledice pandemije su ekonomske, finansijske posledice kako u Srbiji, tako i u čitavom svetu. Mnogi kažu čak, porede ovaj period sa periodom velike depresije, kažu da će kriza biti kao i tada, ako ne i jača. Kriza se odnosi i na zemlje koje imaju jako razvijenu i tehnologiju i privredu, sasvim sigurno će i već je pogodila Srbiju i tek će se osetiti. Šta će vlada Srbije i šta sve može da se uradi da se ublaže ekonomske posledice i da se nekako nauči da se posluje i u uslovima kakvi su nas zatekli sada u ovom periodu, a koji će se možda ponoviti? Ako govorimo, recimo, o firmama u Naučno-tehnološkom parku i firmama koje se bave informacijom tehnologijama, njih nije toliko mnogo pogodilo, zato što oni mogu i da rade od kuće, tako da je ovo teže za neke proizvodne delatnosti. Ali je ovo zaista svakako najteža kriza od Drugog svetskog rata, a kao što ste i rekli, svi kažu da je ekonomska kriza koja je mnogo teža od onog što smo imali 2008. 2009. godine, ali da je najsličnije onome što je bilo u vreme velike depresije. Srbija za sada dosta dobro odoleva i mi se za sada zaista dosta dobro borimo. Mi smo imali čak rast ostvaren u prvom kvartalu 2020. godine i to rast od 5%. Domaćih ili inostranih kompanija ili zbirno? Sve zajedno ekonomski rast od 5%. Dakle, imali smo čak i u martu blagi rast, iako je mart već bio skoro u potpunosti borba protiv koronavirusa. E, onda smo, i po tome smo mi u prvom kvartalu 2020. godine najbrže rastuća ekonomija Evrope. Što je zaista prvi put. Ja mislim prvi put u našoj istoriji ikada. E sad, u aprilu smo imali smo pad industrijske proizvodnje od 16,6%, ali smo mi predviđali da će biti veći pad. Mi smo predviđali da će biti pad od 28,5%, što je, čini mi se, dobar indikator da ćemo mi
ukoliko ovako nastavimo, ipak lakše prebroditi krizu nego mnoge. Pored ovoga, mi nismo imali drastičan pad nezaposlenosti. Mi smo imali još nekih do 13.000 ljudi, ako se ne varam, koji su se prijavili u Nacionalnu službu zapošljavanja, znači koji su negdje izgubili posao. Ostali bez posla za vreme korone, da. Ali je neto zaposlenost porasla, ako se ne varam, za nekih 11.000, zato što su neki drugi sektori zapošljavali. E, nama svakako treba sada neko vreme da vratimo sve te ljude na posao. Imamo i neke ljude, značajan broj, koji su se vratili iz dijaspore i koji su trenutno u Srbiji. Mi se nadamo da će oni ostati u Srbiji, za koje je potrebno da otvaramo nova radna mesta. Tako da je to jedan svestan napor koji mi moramo da uložimo. Srbija je, kako bi se ekonomski brže oporavila od COVID krize, pripremila paket u vrednosti od 5,1 milijardu evra za podršku privredi i za direktnu finansijsku podršku građanima. Direktnu finansijsku podršku građanima je onih 100 evra za koje svaki građanin, punoletni građanin Republike Srbije ili neko sa ličnom kartom, a ne mora da živi u Republici Srbije, naš je državljanin, mogao da se prijavi. Sa druge strane, imali smo tri vrste mera za podršku privredi. Prva je mera podrške kroz uplatu minimalca, dakle ona tri minimalca za mesece kada je privreda bila najpogođenija COVID krizu. Mi smo tu mislili da je mart, april, čak smo dali i maj, iako se maj već radio, ali smo mislili da će se ipak raditi još uvek u smanjenom kapacitetu i da je privredi i dalje važno da imaju tu bezbednost i da ne otpuštaju ljude. Mi smo za to izdvojili u budžetu oko do 100 milijardi evra, dinara, to je 96 milijardi dinara, 32 milijarde mesečno. I isplatili smo već prvi minimalac za mart, sada 4. juna smo isplatili za april i do kraja prve nedelje jula ćemo isplatiti i za maj. Ali je to samo druga stvar je. Preko Ministarstva privrede, krediti za likvidnost, preko Fonda za razvoj. I sve ovo smo pre svega usmerili na naše mikro, male i srednje preduzeće, da bi oni koji imaju i najveći problem sa likvidnošću i najnesigurniji su, rekla bih, najviše su pogođeni krizi, imali tu dodatnu sigurnost. I onda sa svim komercijalnim bankama, dakle sa svim bankama koje posluju u Srbiji, smo potpisali, to je 23, ugovor o saradnji da država garantuje za privredu i tu su banke izdvojile, bogame, nekih 2 milijarde evra kroz te garancijske šeme za podršku privredi. Ali je u svemu tome u stvari najvažnije ono što je rekao i predsednik Vučić tokom krize, pošto je on vodio taj krizni štab za podršku privredi u aprilu, a to je da će država pomoći samo onim preduzećima, onim kompanijama koje nisu otpuštale radnike. Tako je, koje su imale manje, koje imaju manje od 10% radnika koje su otpustili. E, i to je zaista došlo pravovremeno, zato što je tad u aprilu su ljudi već krenuli da otpuštaju radnike. I kada smo mi najavili ove mere podrške, ljudi su krenuli da vraćaju radnike, da povlače te otkaze, jer su znali da će država biti tu za njih samo ukoliko su zaista uradili sve što je u njihovoj moći da sačuvaju radna mesta. E, zbog toga mi nemamo toliki problem sa nezaposlenošću ili sa gubitkom radnih mesta kao što ima veliki broj zemalja Evrope, pa i Sjedinjene Američke Države na kraju krajeva, koje se, boga mi, čini mi se, zaista u stvari dosta i brzo oporavljaju, Sjedinjene Američke Države. Ali imamo zemlje članice Evropske unije gde u ovom trenutku potpuno jasno da će njihova stopa nezaposlenosti ići pa i do 20%. Tako da to je ono što se u Srbiji nije dešavalo i mi ćemo gledati kako mi dodatno možemo pružiti podršku da se to ni ne dešava. Sad, ekonomisti kažu da je ovo iskustvo sa vanrednim stanjem i sa pandemijom pokazalo da su domaće kompanije bolje odolele izazovima. Naravno, inostrane kompanije su samo pogoni iz velikih centara, morale su da se ponašaju onako kako se centri ponašaju, ali da su naše domaće kompanije
održala, odnosno tu manju stopu smanjenog profita. I da će u narednom periodu, u narednim decenijama, ekonomija morati da se bazira na što bližoj regionalnoj saradnji, upravo zbog mogućnosti ovakvih nekih situacija. Kako vidite tu mogućnost možda još većeg ulaganja u domaću privredu, većih olakšica, boljeg regionalnog povezivanja i šta ćemo sa onim delatnostima koje su možda najteže pogođene u ovom periodu? Ugostiteljsko-turistički sektor je zaista ostao bez posla i turistički sektor će teško da se povrati u ovoj godini. Mi imamo zaista fantastične domaće kompanije, domaći investitori. To su često porodične kompanije koje su nekako vremenom rasle, a kako je Vlada Republike Srbije, pa počevši od 2014. godine, kada je Aleksandar Vučić kao jedan prioritet dao da Srbija poboljšava svoje poslovno okruženje i da se meri u odnosu na tu Doing Business listu Svetske banke, odnosno listu koja meri uslove poslovanja u Srbiji, kako smo mi u poslednjih, boga mi, 6 godina, pa dobro, sad 5 godina, pošto sad u oktobru čekamo izveštaj za ovu godinu, 5 godina napredovali nekih 50-ak mesta na toj Doing Business listi Svetske banke. Tako su i naše kompanije rasle, a tako smo i privlačili i postali apsolutni regionalni lideri u privlačenju stranih investicija u Srbiju. Tako da sam ja sam se tokom svog mandata zaista trudila da kad god putujem, obilazim naše domaće kompanije, kad god putujem po Srbiji, obilazim naše domaće kompanije i pokazujem svim našim građanima koliko mi potencijala imamo u domaćoj privredi. Evo, samo u poslednjih par dana, juče sam recimo bila u kompaniji, domaćoj kompaniji Matis, koja proizvodi nameštaj iz Ivanjice, koja zapošljava 1165 ljudi. Kako su oni podneli ovaj period korone? Dosta teško. Prekinuli su proizvodnju i gledamo sada, mi smo za velike kompanije dali tu podršku u iznosu od pokrivanja 50% plate za ljude koji nisu mogli da rade. Bila sam preključe u kompaniji, recimo Stanić DOO, prehrambena industrija, iz Arilja, koja isto zapošljava, mislim, tako neki trocifren broj ljudi. Mogu li oni da očekuju u narednom? Involt iz Požege, koji se takmiči sa konkurenti. Njihovi konkurenti su fabrike iz Švajcarske, iz Holandije, iz Nemačke i jako se dobro takmiče. Dakle, mi zaista imamo jako, jako, jako dobre domaće kompanije. One su, nažalost, kao i svi mi, malo navikle da rade u kriznim vremenima. Ali to je i neka prednost naša, ta snalažljivost, kreativnost. Mogu li da očekuju više ulaganja u domaću privredu u narednom periodu? Absolutno, vidite, mi smo, pa mislim da je to, ja mislim da se 2015. se, ja mislim, promenio zakon o investicijama, tada je ta vlada izjednačila strane i domaće investitore, tako da ne postoji više, od tada ne postoji više nikakva razlika i za podsticaj za zapošljavanje, dakle i za otvaranje novih radnih mesta i sada od 2018. godine za ulaganje u opremu, mašinu, tehnologiju se preko Ministarstva privrede daju podsticaje jednako za domaće i za strane investitore i čak u ovom trenutku mi imamo veći broj domaćih investitora koji su dobili podsticaje nego što imamo stranih investitora. Ali svakako kroz ovo što smo do sada uradili i kroz Fond za razvoj i te garancijske šeme i to za velike kompanije, 50% od plate od ljudi koji nisu mogli da nastave da rade je, mislim, velika i važna podrška. Sad, da se vratimo na turizam, to jeste sektor, kao što ste vi rekli, koji je daleko najteže pogođen koronavirusom i tu smo za njih imali mi posebne mere podrške. Pre svega, ono što smo uradili je da smo mi umesto prošlogodičnih 120.000 vouchera podelili ove godine 400.000 vouchera, u šta smo uložili 2 milijarde dinara, kako bi naši ljudi ostajali ovo leto u Srbiji, letovali u Srbiji, što nije samo zdravstveno bezbednije, nego je zaista jedan čin patriotizma, zato što onda svoj novac ulažete u naše hotele, u naše ugostitelje, u naše restorane, u naše kafane i kafiće. Dakle,
ostavljate novac u Republici Srbiji i samim tim se diže turistički sektor. Pored ovoga, mi smo povećali rok otplate za kredite koji se daju iz Fonda za razvoj na 5 godina, sa, čini mi se, grace periodom od 2 godine. I turističkim agencijama smo takođe uredbom vlade dozvolili da aranžmane, ako ljudi mogu da ponude zamenske aranžmane za 2021. godinu, da ne bi vraćali sada ljudima novac, jer su u problemu likvidnosti, ili da ukoliko ljudi neće zamenske aranžmane, da od januara 2022. godine vraćaju novac. Tako da probamo i tu da malo ublažimo posledice, ali vidjet ćemo, zaista se i dalje razgovara sa i hotelijerima i ugostiteljima, da vidimo šta dodatno možemo da uradimo. Završit ću samo sa jedna pozitivna vest, je da nam raste seoski turizam, što je fantastično. Dakle, naši ljudi zbog korone, a na kraju krajeva zato što žele malo da otputuju ipak negde van gradova, pre svega nakon ovog vanrednog stanja i toga što su bili, nažalost, prinudno zatvoreni da bi se borili protiv koronavirusa, očigledno sve više putuju na selo. I nama su kapaciteti u seoskim domaćinstvima koje se bave turizmom u maju 40% veći nego u maju 2019. godine. I to je, seoski turizam je jedina grana turizma koja nama raste. Hoće li onda biti većih subvencija za one koji reše da se bave seoskim turizmom? Razmišljamo o tome, ali tu postoje subvencije i preko ministarstva, i preko ministarstva poljoprivrede i preko ministarstva za trgovinu, turizam i telekomunikacije, tako da verujem da ćemo tu mnogo više uložiti, kao i u samu promociju naših seoskih domaćinstava i preko turističke organizacije Srbije i u jednom širem kontekstu kao vlada i sa našim umetnicima, kreativnim ambasadorima, tako da to radimo i kroz platformu Srbija stvara, koju sam pokrenula i ja kao predsjednica vlade neki 2017. godine. A šta ćemo sa poljoprivredom? Poljoprivreda večito naša šansa, ali uvek ne iskorištena, nažalost. Pa ne znam, mi smo imali poslednje 2 godine, smo mi imali 2 jake godine poljoprivredne. Obe godine su bile jače od 10-godišnjeg proseka. Sećam se, 2018. godine smo mi imali baš jaku godinu i kada smo rekli, ovo je značajno bolje od 10-godišnjeg proseka, svi su rekli, ma to je slučajno sada, ali već kad smo ponovili 2019. isto takvu, pa malo čak i bolju, nekako su ljudi prestali da pričaju da je to slučajnost. Mi smo zaista strateški radili na jačanju naše poljoprivrede. Veliko hvala za sve pohvale ministru Nedimoviću, koji je fenomenalan ministar, koji shvata taj sektor, shvata naše poljoprivrednike, stalno je na terenu, stalno priča sa ljudima, i to je najvažnije, da budete dobar ministar, da ste na terenu, da pričate sa ljudima, da slušate šta im je potrebno i da rešavate te probleme. I kako rešavate te probleme, vi onda na strateški način u stvari rešavate probleme u našoj poljoprivredi. I krenuli smo neke strateške stvari da radimo. Konačno, sisteme za navodnjavanje. Do 2016. godine samo 2% ukupnih poljoprivrednih površina ili nešto manje od 2% bilo pokriveno sistemom za navodnjavanje. Sada je to značajno drugačije. Krenuli smo elektrifikaciju polja, da kada imamo sisteme za navodnjavanje, ljudi mogu mašine da priključe na struju da bi navodnjavali ili bilo šta drugo, da nemamo one dizel aparate, agregate i tako dalje, što je i nebezbedno, a izuzetno skupo. I ovim stvarima naša poljoprivredna proizvodnja postaje mnogo konkurentnija, zato što se smanjuju troškovi te proizvodnje. Krenuli smo konačno u Srbiji da radimo sistem automatske protivgradne zaštite i završili smo radarski centar Valjevo, tako da nemamo više penzionere, bake i deke kojima lokalna samouprava podeli rakete pa oni pucaju jadni, to baš nikakvog smisla više nema. Sledeći radarski centar koji radimo je Bukulja. I krenuli smo da dajemo značajne subvencije, i to
ako se ne varam, još 2016. godine, pa smo pojačali 2018. godine posebnom uredbom za poljoprivredne proizvođače i za pokretanje poljoprivrednih gazdinstava. To su sada podsticaj i do 15.000 evra da pokrenete poljoprivrednu proizvodnju, ali do 50% za mehanizaciju, traktore, opremu i tako dalje. Tako da to sad sve mnogo, mnogo drugačije izgleda. I važno je da nastavimo tako da radimo. Postoji u poljoprivredi još mnogo problema, svakako, ali naša poljoprivreda danas mnogo drugačije izgleda nego što je izgledala pre nekih 4 godine. Kako u narednom periodu vidite? I još jednu samo da dodam, važna mi je stvar. Mi smo jako dugo, je udeo prehrambene industrije u našem BDP-u bio negativan. Zato što je, nažalost, zato što smo mi previše dugo, i dalje to radimo, ali mnogo manje, previše dugo izvozili sirovine. To i nema uvozili nikakvu... proizvode koji su tako, ne baš tako kvalitetni. Izvozimo sirovine, a uvozimo finalne proizvode. Dakle, izvozimo ono što je najkvalitetnije, a uvozimo praktično dodatnu vrednost od tih naših sirovina. I to je ono gde nam je pravio poseban problem u prehrambenoj industriji. E sada smo mi krenuli više da podstičemo prehrambenu industriju i dve velike i važne vesti za poljoprivredne krajeve i poljoprivredu u Republici Srbiji, a posebno za voćarstvo i bobičasto voće, je to što smo našli odličnog partnera za Budimku u Požegi. Budimka je nešto što je zaista bio brend Srbije. Otvara se ove nedelje, bit će na otvaranju Aleksandar Vučić, zato što je to zaista strateški važno za našu zemlju. Dakle, pokrećemo Budimku. U Arilju imamo H&S Foods sa mađarskom kompanijom, dakle, partnerstvo između srpske kompanije i mađarske kompanije. Još jedna proizvodnja, prerada i voće i nešto malo povrća, ali vidjet ćemo, sigurno sam da će se širiti dalje. I tako da je to nešto gde mi prestajemo da izvozimo sirovine, a krećemo da izvozimo ili da pravimo, pa i za naše potrošače, poluproizvode ili gotove proizvode, tu je dodatna vrednost. Ljude u Nišu, naravno i na jugu Srbije, najviše zanima šta će se ovde dešavati. Dakle, kako vidite Niš, kako vidite jug Srbije u narednom periodu? I hoće li se, ja sad ispada da mi stalno tražimo još, ali sa pravom tražimo još. Hoće li biti još ulaganja i kako biste voleli da, eto vi lično, Niš izgleda za 5 godina? 10. Samo da nastavimo ovako i doći ćemo do toga da iz Niša izvučemo sve potencijale ovog grada i ovog dela Srbije, a njih je zaista mnogo. Mi smo samo u mandatu ove vlade, a kad to kažem, mislim od 2016. godine, pa ovo je otprilike 7. veliki investitor koga smo, kad kažem ovo, to je ovaj danas kineski investitor Xingyu koji smo posetili, 7. veliki investitor u Nišu. Ta fabrika će se otvoriti sredinom februara 2020. godine, to je 1000 novih radnih mesta. Ja sam danas pričala sa ovom kompanijom, to je samo njihova prva faza. Mi dalje razgovaramo sa njima o širenju još nekih kapaciteta, vidjet ćemo, treba da krenu ovo, pa da su zaista zadovoljni u Srbiji, kao što sam ja sigurna da će biti, zato što mislim da Srbija, da teško ko ima bolje uslove poslovanja pa u ovom delu Evrope, a nama i dalje to fokus, dakle dalje da ubrzavamo administraciju, da proces dobijanja dozvola, borbu protiv korupcije i sve ono što je važno za investitore, kako strane, tako i domaće, ali od, ne znam, Leonija, Johnson Electrica, sada Xingyu, Cumtobela, to su sve ozbiljne kompanije koje Niš stavljaju na mapu. E sad, jako mi je drago što sam danas videla da se sada, zahvaljujući tome što imamo veću zaposlenost, pa onda sobstveni prihod lokalne samouprave je deo od plata, što imate veću zaposlenost, to bolji lokalni budžet, pa sada imamo i budžet, odnosno imate u Nišu budžet da se sređuje gradsko jezgro, da se sređuje trg. Fenomenalan projekat koji sam danas videla i kojim se nadam da ću imati prilike u budućnosti da se bavim i da podržim je Narodni muzej u Nišu, zaista jako dobar, ambiciozan, ali pravi projekat za grad Niš.
Niška banja koja je krenula da se sređuje, ima još mnogo toga da se uradi. Toliko dugo se ništa nije radilo i toliko dugo je Niš bio zapostavljen. Neki investitor u Niškoj banji ne bi bilo loše. Posebno u hotele. Posebno u hotele. Imamo sada najavu jednog domaćeg investitora u hotel Srbija, ako se ne varam, u Niškoj banji. Tako da verujem da će to krenuti, ali je potrebno da ne pravimo pauzu, da nastavimo, da trčimo najbrže što možemo i da, jer mi zaista nemamo vremena za gubljenje. Mnogo smo vremena u prošlosti izgubili, nemamo vremena, uhvatili smo sada korak, trčimo brže nego pa skoro svi ostali, što pokazuje to da je, kao što sam rekla, u prvom kvartalu ekonomija Srbije bila najbrže rastuća u celoj Evropi. Tako da verujem da će Niš biti uređen grad, grad koji ima odlično obrazovnu infrastrukturu, da bi mladi ljudi ovde ostajali, da bi se ljudi ovde odlučivali da zasnivaju ovde porodice i da ovde grade svoju karijeru, da će ovo biti ponovo jedan od najjačih tehnoloških centara kao što smo imali EI Niš, da će sada s ovim naučno-tehnološkim parkom ponovo ćemo imati jedan tehnološki centar u Nišu, jedan od najjačih u Srbiji i na kraju krajeva nama je Niš pored Beograda najveće saobraćajno čvorište i jedno od najvećih saobraćajnih čvorišta ovog dela Evrope. Verujem da smo na pravom putu, samo treba da nastavimo ovako da radimo. Nama je Niš najvažnije ovde i mi bismo voljeli da živimo i radimo u našem gradu i da živimo od svog rada. Eto, samo da napomenem. Nastavljamo dalje, ali mislim da smo zaista zajedno vlada i grad Niš, da smo zaista mnogo uradili u poslednjih 4 godine i da nadam se da to Nišlije prepoznaje. Evo, ovako za kraj, šta smatrate, ovako kad pogledate ovaj mandat vaš, šta smatrate svojim najvećim uspehom i gde, recimo, vidite sebe nakon ovih izbora? Hoćete li nastaviti sa iste pozicije ili se to otkriva ili se ne otkriva pre izbora? Ne znam, to zavisi od građana Republike Srbije pre svega. Dakle, hajde da vidimo prvo da prođu izbori i da vidimo koliko su građani zadovoljni svime onome što smo mi radili i kako smo radili, pa ćemo posle toga vidjeti. Lako je za funkcije, nije to zaista ni najvažnije. Važno je svakako da budu tu ljudi kojima je stalo i koji ne shvataju to kao posao koji je od 7:30 do 16:30, nego kao život. Tu ste da date sve za vašu zemlju i vaše građane i zato što verujete u potencijale te zemlje, a imamo ljude koji svakako to mogu da rade na kvalitetan način, tako da vidjet ćemo šta kažu građani. U ovom trenutku zaista stvarno bez ikakvih laži, ikakve prevare ne razmišljam o tome, zato što imam još mnogo posla. Što se tiče najvećih uspeha, moj lično, nekako, meni je lično najdraži ovaj naučno-tehnološki park Niš. Zato što je zaista nekako je tačno ono što ja mislim da Srbija jeste i ono što ja mislim da će Srbiju brzo odvesti u budućnosti, da će od nas napraviti jednu od najkonkurentnijih zemalja Evrope, da će, zahvaljujući tim stvarima, nama jako brzo, brže nego što mi mislimo, da se drastično poveća prosečna plata, da ćemo mi krenuti da izvozimo proizvode koje su rezultat naše pameti, znanja i inovativnosti i kreativnosti, a ne samo rezultat našeg fizičkog rada. I tu je onda taj prihod i taj profit. Tako da je meni lično ovaj naučno-tehnološki park zaista nekako kruna moje vizije u poslednjih 4 godine. A ovako što se vlade tiče i građana, pa ne znam, mnogo toga. To što smo recimo izgradili, završili koridor 10 kompletno, južni krak i istočni krak, što smo završili autoput do Čačka, što smo konačno krenuli da investiramo u našu železnicu, što smo završili, što smo više nego ikad uložili u kulturu, što ponovo imate srpsku kinematografiju i to jako, što naši filmovi ponovo plene širom sveta, kao i naše serije, što se zaista ne znam da se pre perioda SFRJ više snimalo u Republici Srbije, što smo posle 15 godina otvorili Narodni muzej, posle 10 godina Muzej savremene umetnosti, što smo krenuli strateške investicije u poljoprivredu. Kada god
I često se preispitujemo šta smo sve uradili i ima nešto čime niste zadovoljni. Evo, recimo, velika stvar. Pa mi smo povezali sve naše škole na internet. Toga nije bilo pre. Mi smo uveli programiranje kao obavezan predmet od 5. razreda osnovne škole. Znate, mene kao predsednicu vlade danas zovu u Švajcarsku i u Nemačku da pričamo o tome kako smo to uradili i pozivaju Srbiju da govori Švajcarskoj i Nemačkoj kako to izgleda i kako je moguće da se tako nešto uradi kao dobar, kao primjer pozitivne prakse. Elektronska uprava nije postojala do vlade koja je krenula 2016. godine. Danas je elektronska uprava potpuno normalna stvar. Mi smo i zaboravili na izvode iz matičnih knjiga rođenih. Ja ću vas podsjetiti da ja još dok sam bila ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu, sva privreda je na svakih 6 meseci morala da čeka na šalterima da overava zdravstvene knjižice. Mi su to zaboravili, to više ne postoji, kao da je bilo pre 100 godina. Tako da su, mnogo smo uradili, ali to su bili nekako, postavljali smo temelje jedne zdrave, jake države, države u kojoj postoji red i u državi, i u državnoj upravi i mnogo će lakše biti u budućnosti raditi zato što postoje sada te zdrave osnove. Hvala vam puno što ste bili gost televizije. Hvala vama, hvala na pozivu. Hvala vama, poštovani gledaoci, ostanite uz Melami.